Održana je prva liga centralne Srbije, Šah klub Progres je učestvovao, veoma jako takmičenje, pa evo da kažemo našim gledocima portala i slušalcima kako smo predstavljali Pirot. Da, solidno. Dakle, praktično druga liga, odnosno prva liga centralne Srbije je održana u Kragujevcu ove godine, učestvovali su sve 12 ekipe i prema očekivanjima najbolja je bila ekipa Sveti Nikolaj Srpski iz Valjeva, jer je sa 4 velemajstora i profesionalcima u ekipi glatko ipak osvojila prvo mesto. Progres je igrao dobro, bile su čak šanse za pobedu i u tom meču sa Valjevcima. Na kraju smo osvojili 12 meč bodova i podelili 6. i 7. mesto zbog malo većeg broja poena. Praktično smo 6. ispred ekipe UBA. Najbolje rezultate postigli su Bojan Todorović sa 5 iz 8, dakle Tomislav Punović ima 6 iz 11, Petkov Vladimir 6 iz 10, Nikolić Boban 4 iz 7 i to su uglavnom rezultati koji su nam obezbedili lagodan boravak u sredini tabele sve vreme. To je se i očekivalo, borba za veći plasman nije bila moguća, a borba za opstanak je već nakon prvih kola bila praktično rešena. Tako da Šah klub Progres zauzima sredinu tabele i može se reći prema očekivanju i solidno reprezentovao pirotski šah i Pirot. Šta u dogledno vreme posle ovoga? Posle ovoga nam sledi presabiranje, pravljanje budžeta za sledeću sezonu, očekivanja da napravimo nekoliko turnira, borba za prostorije, dakle one neke stvari koje godinama ne uspemo ipak da rešimo, bi trebalo rešiti u narednih nekoliko meseci.